Dobro jutro. Srećan rad. Želim svim Piroćancima, vama i ovom divnom gradu. Malo pre ste me podmladili, hvala vam lepo, vodit ću vas svude sam da govorite, ja sam mlađe nego što jesam. Šalim se, Tanja mi je rekla da ste vi pod navodnicama krivac za ovo lepoto i ovu melodiju. Pa ja ovde ne mislim i ne gledam ovo nešto kao krivo, ovo je nešto prelepo. Pravo, da. Krivac pod navodnicama. Da ste vi u stvari uradili ono što je najlepše u svemu, posle Tanje, naravno. Znate, u svom životu sam, baveći se muzikom, imao dosta iskustva što se tiče tih tekstopisaca, pa su mi slali razne pesme, znate. Posle treće, četvrte već izgubim pažnju i motivaciju, zatvorim sve s koji, kažem, nije to. Kad mi je ona ponudila pesmu, Pirotski kej. Tad sam otvorio prvu stranu. Pirotski kej. Evo ga. Da. Gledajte, lepotu. Pročitam tekst. Ja kažem, imam neku intuiciju, to će da bude pesma. To će da bude nešto dobro. Bravo. U tim stihovima ja sam u stvari osetio njenu emociju. A ja ženu nisam ni poznavao. Mi smo se ni poznavali. I kažem, bit će to sve u redu. E sad, nastavak je da taj tekst pretočim u muziku. Kako? To stvari nisam ja, znate. Ležim jedno popodne na terasi. Tako se rađujem. I gledam, čitam tekst. I padne mi muzika, melodija, refren, sve mi padne od osku. Od osku, tako je. Krenu mi suze i ja da ne bi zaboravio. Dok hvatim mobilni telefon i otpevam. Tanje. Otpevam u telefon tu informaciju. Aha, bravo. Koja mi se da rodila, da. To što je Bog dao. Da. I kažu, pa ja sam, ništa, tu nisam ja. Sve to Božja volja. I mene krenu suze. Da bi njoj poslao jasnu informaciju i sliku o toj pesmi, ja ponovo otpevam da ne bih zaboravio. Da učvrstim tu pesmu, da je kanališem kako ide po tekstu i kaže mi šta sam uradio. Jeste znali za ovu lepotu? Ne. Ja sam dođu u Pirot davno, pošto sam frustriran 50 godina. Ja iz ovih krajeva odavde i Bilja Krstić, pa smo imali pre 50 godina i koncert je tu. I samo da završim malo pređešnju temu i onda odem u studio i odradimo to u muzičkoj formi, sve, znači harmoniju, muziku, tempo, ritam, intonaciju, forspil, sve. Tonac je iskusan Andra, s njime te tonski studio u Kragovicu i on je tu pesmu stavio u studijskom formatu. Sad je trebalo da se nađe pevač ko će da tu emociju oseti, to što je Tanja napisala, jer što sam zamislio i da mi ispuni želju, da kažem, da bude pevač ko će da donese tu pesmu da otpeva. Ja sam već znao, to je Dragan Milutinović Kica, koga upravo slušamo, i njemu nije bilo potrebno mnogo vremena, on je to za dva dana, kažem, uđu u studio, otpeva i on. Ništa je njemu nisam rekao kako će on to da otpeva. Ja sam znao kako on peva, znate. Jedno je pevati u studiju, a drugo je pevati TSG, pevati tako, da, čovjek da. Radi jedno i drugo, ali je profesionalac. Tako da je on, bilo je diskutabilno i pitaju mi ljudi, pa zašto u Pirotu sad te tambure, zašto? E, da. Ja kažem, odma čim sam čuo pesmu, ja sam video jednu kafanu gde tamburaši pevaju. Bravo. Sviraju, svi. Da. Oni tu. I mislim da je ovo pouka za sve ljude iz Pirota koje žive širom sveta, da će ovo da bude njihova lična karta i njihov zaštitni znak. Na Pirotskom keju. Da, uz ovu pesmu, evo je Tanja tu, da. Ona uz ovu pesmu se i raduje i plače. Za ovu pesmu su u stvari mi koji smo iznikli odavde. Ovo je naš simbol. Nišava, kej,
ono brdo Sarlah u centru grada. Ona je meni rekla da za vas, ja kažem kakve su emocije, kaže, ovdje plače čovjek. Ja plačem više od nje, evo, ja i njena njeno, koleginica plače. Ja ovdje kod pitam njenu majku, reći ću vam jednu anegdotu istini tu, gdje je taj snimatelj tonac, Andra, sad ono što sam ja pevao, on je sad to u studijskom formatu napravio jedan probni pilot, gdje je on zapravo bio pevač, probni pevač. Još samo ako je on zaplakao. Da trasira put. Ne, on je plakao, on je radio. I pustimo, ja pošaljem Tanji, pošaljem Tanji, šta radiš, kaže, evo tu. Evo plaća. Kaže, slušam sa majkom, kaže, i šta kaže majka, kaže, pa nije loše. Šta je rekao bilo, pa kaže, pa pesma nije loša ovako, dobro je sve nekako. Ako kaže mi šta je bilo, pa ne znam, ne može da prevali preko jezika da pevač nije dobar. Mama kaže, dobra vam je pesma, ali nije vam neki pevač. Da bi ja rekao njoj, pa te samo probni, pa te samo probni snimak, to je snimatelj koji peva i koji je dao samo... Dobro. Onda snima, kica. I ja kažem, šta radi, šta nije, kažem, evo sam ovdje, kući sam tu. Ovo je rekao, šta ti radi majka, kaže, evo, u sobi tamo drugo i plače. Rekao, dobro je. Ali njemu, majstor, uopšte nije playback potreban za ovaj snimak. On peva u originalu i sad uže. Da, pa da vam kažem, onaj čovjek koji je iskren, koji peva, nažalost sada, vi znate čime se bavi video produkcijama, raznim playbackovima i tako dalje. Ja najviše volim ono što je uživo, što je prirodno. Tako je. Kao vi ovdje da to bude. On peva sad upravo uz playback, ali to zvuči... Ne, jasno je. Da. Jasno. Mnogo vam hvala. Hvala i vama, da ste mi živi, zdravi i Bog da vas čuva. Daj Bože.